Ovo je sveto mesto Svetog Romana u Stopanji. Evo samo da malo objasnimo, ovde levo od ovoga staroga hrasta, tamo ima trenutno neko trnje, šuma i hrastovi. A ovde desno, malo trudili smo se da napravimo jednu zgradu i ovde su novi mladi hrastovi. Oni su od pre 10-12 godina izašli ovde, a ovo je novi zapis Svetog Romana u Stopanji. Svuda okolo su, ovde je hrastova šuma. Malo je problem što narod ne razume. Da ovo malo popravi ovde. Evo kako to izgleda, na primjer. Ovde treba da se dodaje jedan deo ove zgrade i da se urade majije. Ali svejedno, doće dan i za to. Ali moj cilj ove predstave je da se nešto drugo vidi, da se vidi taj drugi deo ove parcele šume, gde ima mnogo hrastova. Ovaj hrast, kada mu je pukla grana, onda su krenuli mladi hrastovi da rastu. Kao da je znao. A kao što se vidi ovde, da je prečni hrasta sigurno 2 metra. Evo sad ulazimo u taj drugi deo ove parcele, gde su hrastovi, ali od granja i žbunja ima problema. Ali oni rastu i računamo da će ovaj deo dočistimo, da sredimo i da napravimo ovo u hrastovu šumu. Da se možda postavi klupe. Sad je trenutno teško proći kroz ovde, ali sve jedno. Evo kako ti hrastovi sada izgledaju. Da vidim gde ću da prođem. Mnogo je teško, pogrešio sam put. Ovde su divlje životinje napravile put. Pogledajte ovoga hrasta koji treba da bude oslobođen od ovoga granja. Biće to urađeno. Evo, sad ćemo da naiđemo i na neke divlje jabuke. Evo, ova je već, oni su već izašli. I njima trnje više ništa ne smeta. Evo ovde, ja sam malo i put ovaj sredio. Ovde je ta divlja jabuka koja je veliku borbu imala da se oslobodi trnja, ali uspela je. Tako da i ovde 7-8 ari ima trnja, ali trnje treba da se skine i onda jedan i drugi predeo ove parcele biće oslobođen i napravit ćemo lepu hrastovu šumu. Pozdrav iz Stopanje.